Pazi, nema ti še ono proizvoljno. Sad moramo da se bavimo jezičkim, tačnim. Drakše! On je gotov, tad. Šta je s njim? Šta je, bre, Drakše? Dobar je, dobar je. Čekaj, što? Drži mu noge, drži mu noge. Drži mu ruke, šta je, Drakše, bre? Čekaj, polako, sad će tebe zet tvoj da povrati. Čekaj, Drakše, bre, uvolje žilav maturi. Čekaj, usta na usta, da ti dam. A, Cigo, spasio sam ti, bre, oca, bre. A ti si mogao u grobu oterali, ali nema veze to sad. Ne, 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 nema veze to sad. Ima. A, dece, ili kako smo ga ispovraćali, a? A, dece, doktore, jeli, doktore? Tako je, tako je. Profesor, trenir, ja, bre, tata. I ostalih borilačkih veština. Ne valja, je. Pa ne valja ništa, bre, treba budeš mrtvo. Ne, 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 pazi, bre, oras, oras, ne, ne. Bravo, bravo. Ja vas da zaštitim, Cigo, jer ja sam... Hvala. Nego propade, stvar, propade, šta ćemo pa sad? Propa, morat ćemo da smislimo nešto novo. Teta, zašto? Ajde, ajde da smislimo. Gde sam stao? Kod zvezda. Odraćemo ih, ćele. Kod zvezde. Jeste, deca, ovo je zadnja sezona kad možemo da budemo prvaci. Sljedeće sezone zvezda dovodi Dekija Stankovića za trener. Šta bre dramiš sa Tomitom? Što ne dađeš kući? Ajde, Ćale nije tu. Ne mogu zbog mame. Strašno je ljuta na mene, ali strašno. Ti ćeš da odeš u Nemačku i da se ne pozdraviš s braćom. Nego, ima tu i neko mesto iza mene. Pa dobro bre, mi održaj, da li si ti normalno? Hoćeš da ih zaranim oboje, i oca i majku. A ti kad odeš, onda je u redu. A nije u redu, ali ako oboje odemo, onda ćeš aleta da tretiš srčka. Ma ne mogu bre više da sedim ovde, imam 37 godina. Kad će bude ta moja šansa? Kad? Biće. Ej, samo polako, biće, siguran sam. Evo sad, ne pobedite zvezdu, pa kad krenu agenti da jure, da traže sa svih strana, znaš? A cena? Cena samo raste. Cup, cup, cup. Ovako, u nedogled ima, to su milioni. A što ti nisi sačekao tu veću cenu? A zato što sam budala. A sad već nema nazad. Zašto ste došli? Pa, razmislite. Kuku meni! Znao sam. Znao sam. Znao sam na kraju da ću da ostanem sam. Iko. Bez ikog suo. Neće. Bez dece i bez tebe i umreću sam. Neće ti. Iko, šta pričaš, bre? Evo, neće. Pa gde bih ja... Pa tako. Doktore, pomagajte. Pa kako? Mislim, gospodine Srdiću, molim vas, pa zar vam ja ličim na nekoga ko može bilo kome da se udvara? Pa ne liči. Pa pogledajte, molim vas, pogledajte na šta ja ličim. Pa ni na šta. Pa ni na šta, pa to i ja kažem. Pa kome ja mogu da budem privlačan? Nikome, nikome. To me nervira, zato što će da me prevariš sa ovakvim idiotom. Neće, ma neće, gospodine, sigurno neće. Neće. Moj doktor. Moj doktor. Mene niko ne voli, moj doktor. Ja
Hiko! Hiko, burazeru! Što je bilo? Što je bilo? Što plačeš, Hiko? Što plačeš? Šta što plače? Šta što plače? Nemoj, doktore, bre. Hiko, Hiko, moraš sa mnom do auta. Molim te da pođeš do auta, da ti pokažem samo. Slušaj, znaš onaj Jević, onaj špic iz borca? Onaj što ne daje golove, samo ko ne igra. Da. E pa, tu mi je u autu. Čačani provali da je pedar. Pedar? Pa hteli da ga linčuju. Evo ga. Je li, dečko? Je li istina što se priča za tebe? Istina. Kako, bre? Dobro, čali u redu, bre. Peder pa peder, šta ima veze, bre? Naš komšija Hadžitošić, peder, ispade najbolji čovjek, bre. Znam, on je krivo. A i meni je, šta ćeš sad? Je li, šta si teo od mene, dečko? Hteo sam da je malo sklonite ovdje kod vas i da me zaštitite. A ja ću da igram futbol za vas i daću sve od sebe. Kako vam priča? Kao da si skočio s koljena, magarca. Dobro. Postavljaš uslove, znaš ti s kim pričaš sa prvakom, sa šampionom? Pa, htio sam da vam kažem da želim za vas da igram besplatno. Znaš, umeš da priča. Umeš da priča. Umeš se pederišeš. Nemoj, brečali, nemoj, pusti. Je li, dečko, ali imaš ti otpusnicu? Imam. Ima otpusnicu? On će da se izvadi skroz, bre čoveče. Doktore! Pa, otkud vi? Pa, došao sam da navijam. Hoćete možda da navijamo zajedno, a? Sa koga vi navijate, Ciko? To mi je zanimalo. Sa koga vi navijate? Ja navijam za naše. Za naše? Onda ja navijam za naše. Hajte, navijajte. Ona Jevića da izdrži jedno 5 minuta. Ajde, tata, nemoj da boksuziraš. Ljudi, stigao je. Ko? Ministar Stojković. Profesor Borivo je postao ministar. Nego kako? Vlada objavila rekonstrukciju i moj Bora postao ministar srce moje. Ja, male, vas meni je valjda da vam se on dopad. Što? To neki problem? A vi ga poznajete? To za mene. Jeste, to je za mene. Ajde, bre, ajde, požuri tamo. Ti sunce, ti je mene. Krvavo, ajde, igramo! Ajde, požuri. Ajde, pusti ljubljenje sad, ajde! Smiri se pred penal! Sine!